Ljudi moji, skonto sam upravo novi cid, znači, halo, istog razloga, nagovorio sam Impeta da uđe ovdje, razumijete, jer ćemo sad mi kao snimat ovo ono, a ja ću zapravo da čitujem, sam da vam demonstriram, znači, obratite pažnju, ovo je zid, bedrock zid, koji inače dijeli mene i Impeta da ne vidimo jedan drugom građevne, jel tako? Međutim, ja ako uradim ovo i ovo, znači, obratite pažnju, dobit ću, bukvalno ću da dobijem X-ray zid, znači, koristim X-ray poraz, i sve vrijeme ću možda gledam zapravo šta on pravi. I najvjerovatnije da ću iskopirati njegovu građevinu. Vi gledajte ovaj video do kraja i lajkujte ga. Počeste braćo, kako je što ima, pa nismo se dugo ni vidjeli ni čuli, jel tako ljudi? Pa tako je brać, Jesimpe, halo. Uuu, Jesi, smrdane, ha, šta imaš dobro? Vidi, odmah me vrijeđe, ljudi, ovo ne je nigdje, boraz. Halo, pa šta ti je, gdje su normalni? Halo, ja te udarim nogom u glavu majmune, jedan majmunski. Danas, boraz, ti ja se zapravo takmičimo ko će da napravi nešto bolje za 15 minuta, razumiješ? Ali, pa bilo šta, slobodna tema, slobodna tema, znači, slušaj Impe, možeš da napraviš, ako hoćeš, buraz, dvorac, opet, bez obzira što smo ga pravili, možeš da, možeš bukvalno prime stog da ponovo napraviš. Ljude, lajkujte video. Lajkujte video, lajkujte, znači ljudi. Da će Impe da pobijedi. Halo, ja ću da pobijedim, braćo, malo upte, subscribe, upalite to zvonce i dole komentaršte, gdje ovamo, majmun? Halo? Ajde, bolan, ovamo. Buraz! Pa to si ti konjino jedna. Slušaj, Impe. Dođe ovamo, aktiviraj Siri, možemo da krenemo i to ti je to, Buraz. Ajde. Start a timer of 15 minutes. 15 minutes starting now. Dobro, znači slušaj Impe, slušaj, ovo je moja strana, to tu je tvoja, tako da lagano, razumiješ? Dobro, full fokus, brat, full fokus, ljudi, znači sad, dobro, imao sam ja nešto u glavi, što ne, pa hajde, ti si imao u glavi, pa bravo, pa ti si, znači, vježbu, ja predstave nemam šta ću da pravim, ljudi moji, znači, ja stvarno predstave nemam, uuu, ljudi moji, čekaj, čekaj, ovako, aha, aha, znam, znam šta je, dobro, znači, braćo, nadam se, ovaj, da uživate u ovakvim, videima i u ovakvom uopšte kontentu, znači, sam da vidim, dobro je, dobro je, šta ti praviš, bura, sad ćemo da vidimo, sad ćemo da, ja predstavim, ne, ja odmah, da ti kao, mogu li treći šta pravi, ajde, reci, brate, pravim vozilo. Vozilo, it, ooo. Vozilicu, Šone. Vozilicu, dobro. Vozilicu, da, da. Dobro, dobro, buraz, dobro, samo lagano. I se kre. Dobro, znači, ljudi, to man ćemo na osnovu ovog, razumijete? Znači, lagano. Pa ovo ovako, dobro. Joj, mislim da će ovo kod mene zapravo dobro da ispadne. U stvar, zavsi, zavsi, buraz, možda i ne bude lično ni našta. Aha, ovdje sam se malo zezbol, ljudi. Dobro, dobro, sam ti prave, znači... Opo ovako, dobro, da vidim, ovo... Ma ono, klasika će biti kod mene... Koje blokove koristiš, buraz? Ništa, čekaj... Roze. Aha, roze, aha. A dobro... Nema da biti i roze koristiti. A, ma neću, buraz, ja ću nešto drugačije, evo. Neka, može ovo, ljudi, može ovo, mislim da je super. Dobro, dobro. Iskreno... A šta ti da praviš? Buraz, ja pravim, pa ne znam, brate. Kuću, kuću pravim, da. Kuću pravim? Da, da, kuću pravim. Brat, Šone, brate, koliko smo kuća, do sad napravim. Pa, buraz, kakve veze ima, malo nešto, razumiješ, drugačije ovu ono. Da, vaša. A, vidit će, u stvar šalim se, evo, hoćeš da ti kažem, buraz, ali koje je šanse? Rećeš sad da sam od tebe iskopirao. I ja pravim, vozlo. Laži. Da, da, uu, stante, ovo ljud moj ne može. Sam sekund. Šta tu ti rušiš? Šta ću rušit, buraz, boje, stormala ti. A, pa to je to, ljudi, dobro sam ovo, ništa, ništa, moja greška, izvinite. Znači, dobro, ovdje ćemo da vidimo, aha, aha, dobro, sad tu. Bam, bam, odlično. Može, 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 detalji, mali detalji, ja. Detalji, jel? Detalji su sve što. Ljudi, buraz, ne znam što bi te rekao što se tiče ti detalja, Roki, ali mislim da, ljudi, za sad je to to, ja mislim. E sad, ako nije to to, onda će biti mali problem. Ovo će biti fantastiko, Šone, fantastiko. Dobro, dobro, vidit ćemo, buraz. Ko bolje napravi, realno ovaj pobjedio. Eto, pošteno. Još, još. Znači sad, aha, i ovdje treba. Dobro. Ovdje isto, ovdje isto, šta sad? Šta je ovo, ljudi moji? Aha, aha, aha. Stan, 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 je li ovo urađeno? Samo sekund, dobro. Onda ćemo uzeti ovo. Dobro,
Dobro, joj buraz. Zanimljivo će ovo biti moj, veruj ti. Joj buraz, samo sekund. Veruj tim, padinu, da, da. Šta je ovo ono, ja ima mislim. Ima da pobjedim, ima da pobjedim. Pa vidit ćemo, brate, polako, tek smo počeli, brate. Koliko imamo još vremena, ako nije tajno, vidi mene, bi dali što. Brate, imaš koliko još, još 12 minuta skoro. Dobro, dobro, dobro. Moramo znači i ovo da dodamo, ljudi moji, lagano, pa ćemo onda uzeti, znači ja se nadam da je on ovo, dobro, odlično, joj buraz, znaš kako ima da ovo napravi, halo, što radim, da ovo pravim uzgu, šta govoriš da sam, ja šta da sam ja on, ništa te nekom tam, brat, aha. Ne znam, nešto si mi sumnjiv, iskreno, sumnjiv, što sam sumnjiv, nemam pojma, šutaj, ha? Ljudi, ovaj čovjek nije stvarno normalan, znači on je izgoretna. Ja barem reku. Dobro. Znači ovo ovako. Odlično. Možemo staviti jednu jabuku. Vidi ko je došao. Ovako, stavimo trešnje. Nisu trešnje, beris. Beris. Dobro, znači ovdje, aha, skontozom. Čekajte samo sad ovako. Lagano. Ovako. I stavimo... Isto glowberries, znači... Aj dobro, ja ovo ću, ja, ljudi moji, random, znači noske riki, znači ovo, pa onda idemo ovo. Joj, boraz, ne znam na što će ovo moje ličita, da budem iskren. Ne znam, nija šuti, lantern mi treba, znači razmišljam što koje blokove da stavim. Aha, dobro, dobro razmisli, boraz, dobro razmisli, evo ovako, ljudi moji, nek ima tu svega. Šta jel, sad, ovo, dobro, sad? Ovako. Aha, sad bi trebalo da, znači ovo, ovo ovako, ovdje, dobar, i ovo ovdje, dobro. Super, ovo tu, ovo tu, mislim da ljudi moji stvarno liči sad na ovo, znači dobro izgleda, najiskrenije, ja sam brate zadovoljan što sam napravio za sad. Nek bude tako, i ja sam zadovoljan, nisam. Brate moj, ali čekajte ljudi moji, samo sekund. Samo sekund, braćo, moj, imam mali problem. Ovo sam zaboravio zadnju stranu, ali ajde nisam, nisam ni bio ništa do sad. Ovako ćemo, to je to. Uglavnom, super. Znači ovo, ako se pitate što je ovako, znači mora ovako trenutno da izgleda, malo razumijete. Neće kod te loše ispasti, jel? Neće loše ovo izgledati. Ba ja se nadam da neće ni kod mene loše da izgleda, brate. Znači trebalo da bude to, ono pun pogodak što se kaže, ovo ono. E, kako se ovo ljudi moji zove? Čekajte, samo da probam da pronađem. Pop, sad bi ja možda trudim ovdje mogu... Trudim se onako oko ovih detalja. Oko detalja se trudiš. Vidim, aha. Dobro, sam polako, brate, sam polako. Pa dobro, ja sam malo... Ma ja ne žurim, ne imam vremena ako hoćeš. Pa ja imam, koliko imamo još, brate, vremena? Ne mogu sad da gledam, izvinjam. Bi majmune! Kako sad to, Rocky? Kako to? Dobro, sad vidimo od prilike, ljudi. Joj, boraz, ne znam šta, dobro će, ma ovo je bomba. Joj, ljudi moji, braćo moja, doktorizam, molim vas, zovite me, šone, profesionalni, znaš šta sam napravio, boraz? Pa ti ima da se oduševiš, pa ja to garantujem, šta je, majmune? Au, greška. Daj, kakva greška? Greška, ovo ide ovdje. Dobro, čekaj. Tako. Tako i tako. Jaj, ljudi moji, braća moje. Stante da vidim. Šta je bilo? Ma ništa me nemoj pipa, dobro je ovo, to je to. Ja sam ovo super napravio, uuuj ljudi moji. Aha, dobro. Odlično. Sad ide znači ovdje. Dobro druže, vidi već lijepo izgleda, iskreno. Ja šutev i ja brast, trudim se full fokus da ti budem iskren. Ovako ćemo, ovako ljudi moji, lagano. Onda ćemo sad dodati ovo, da ne bude čisto, da bude malo ovo drugačije, razumijete? Znači super. Ja sam iskreno, brate, zadovoljan. Da. Top. Odlično. Treba mi znači ovo. Dobar. Onda mi treba ovo. Malo ja kasnim ljudi moji, ali ne veze, bitno je da se to uradi, razumijete? Melon, on što ćeš ti uraditi? Pa ne znam, brate, koji što ti stići? Šta ja znam, brate, čuju. Ja ću možda stić. Ja ću možda, pa ne znam, hoćeš ti stić među da ja te pitam onako. Pa kakve veze to ima? Pa nema veze, bukvalno nema veze konja. A budali. Jo, ali ti mene nekad nerviraš, ali nema veze. Dobre, ba, šut, letim komarec pred oči, udar čiteve nogom u glavu i komarca. Fence mi treba. Može ovo. Aha, dobro. Stavit ćemo odlično.
Čekajte ljudi, ovdje. Samo sekund, ba. Pa samo pa. Sekund. Gle, gle. Dobro, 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 ovo ćemo tu, znači ovo... O, što imam neki ovako. Žestok ovaj deja vu. Deja vu, buraz. Uuu, žestok deja vu. Kakav volan deja vu? Da ćete pobijeti. Ha, buraz, ne od tog ništa, ne od tog ništa, vjeruj meni da ne od tog mene zaboravio, a u, da, ljudi moji, ovo je se prebrzo izdešavalo, da vam ja budem najiskreniji, ali stvarno sam doktor. Kako lijepo izgleda, ništa, ja sad, malo ću ovako. Pa svaka mi čast. Malo ću ovako, malo ću ovako, i sam da vidim. Jasno. Super. Ja sam, brate, zadovoljan što sam napravio. Iskreno. ISKR, bomba. E sad dobre, idemo dobre. Ovo, ljudi. Znači ovako. Dobro. Čekaj. Odlično. Pa ćemo sad uzeti ovo. Dobar. Pa ćemo uzeti ovo. Kako stojimo s vremenom, brate? Pa, nije loš. Nije loše, dobro, odlično. E sad znači idemo, vidite, ovo je, samo moram ja da nađem ovo čudo. Koji bi to moglo biti, braćo moje. To je to, vidi gotive, e sad, dobar. Da li ja imam vremena, još 5 minuta i 40 minuta. Još 5 minuta, pa dobar, brate. Dobar. Ljudi moji, meni odgovara, super je ovo, iskreno. Dobro, a dobro, nema veze ovo, znači kako je, tako je. Stane, šta ću ovdje? Ovdje ovako. Šta ovdje, da. Ovako, samo sekund, znači čisto da bude malo ovo jednako. Ako me razumijete. Razmišljajim i ovdje te. Ćemo da dodamo, znači samo sekund da vidimo ovako, ajde, ljudi moji. Znači moramo na detalje da obratimo pažnju. Znači, ajde, pomožu, evo ga, taman je bio tu. Evo ga. Ovdje je jedan. Jo, vidite, ja sam se zeznuo, brać. Šta se ti zeznuo? Ma ništa me ne pitaj, brat. Znači ovo je tu. Dobar. Tako. Ma da, zovite me još onaj profesionalac kao što rekao ljudi. Znači doktorski. Stalno moram pozvati. Mogu bi ovo realno ljudima. Neka još će bolje ovo izgledat. E sad šta mi treba? Treba mi stairs. Joj, treba mi fence. Nema dobro, ovo. Znači sad ćemo ajde ovdje random, random ćemo ovdje, pop ovu, ovdje ćemo cauldron. Isto, ovako, tripwire hook čisto za detalje, ovako, e sad uzmamo karpet, dobar, joj bora šta sam napravio, pa ti svjesta nisi, pa znaš šta, ne mogu ti objasniti. Pa ne mogu ti objasniti. Ja sam zadovoljen iskreno, no baš sam se potrudio, ajde da kažemo da sam se potrudio kod detaljčića. Dobro, dobro, samo sekund. Na primjer. Sad ćemo mi ovo ovako ljudi, aha vidite ovo sad ne funkcionare ovdje, zato se mora spustiti tu. Dobar, i ajmo sad da vidimo ovako. Šta radiš buras, pričaj malo s ljudima, pričaj malo. Pravim sad interijer unutraš. Aha, dobro da vidimo. Ljudi, još kad bi se moglo izaći odavde, to bi bilo. Tu će bit bomba, mislim ono, razumijete, mora se ovo skontat, samo vidimo ovdje šta se dešava. Da vidimo, ali ovdje sve kako treba. Pa dobro, mislim da je to ljudi. Mislim da je to, ovo je stavio. Ovdje ćemo ovo ovako da uradimo. Aj, oću li? Ovo ne mogu. Čekaj, evo ga. Mogu izaći. Dobar. Op. Gdje ovo? Šta je, brate? Evo ga. Šta se dešava, brat? Tu, dobro je, odlično. Dobro je. Možda čak ljudi ovdje ovako da se ovo kao... Ne znam, nisam sigura. Ovdje bi zapravo onda trebalo da ide ovo. Dobro, sad ću ja ovdje ovi malo svoje zezancije dodat. Šta se dešava? Kako napreduješ? Ovo kontam da li još šta ovdje da dodam. Vidio sam i ovo ljudi moj. Ali mislim iskreno da ne bi trebalo. Čekaj. Aha, joj mene budali. Ne vezi. Može ovo. Što tebe budali? Ma ništa me ne pitaj, brat. Ništa me ne pitaj, super. Sad ćemo ići dalje ljudi moji, samo polako. Joj, iskreno brate, mogu ti reći, znači jako je teško buraz da se napravi ovo što sam ja napravio. Mislim, ba ništa me ne pitaj brate, Ajde ja da sad ovo uradim ovako ljudi. Samo sekund. Dobar, može ovo ovdje. Koliko još vremena imamo, 2 minute. Može i ovo ovdje, možda ovako kao fazu neki. Ne znam kako to imamo brate s vremenom. Još 2 minute. Dvije minute, dobro.
Dobro, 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 to je bitno. Pa nije loše, ljudi, nije loše, sam da ovdje samo stavim ovo. I možda da ukrasim sa ovim čudima. Okej, može ovako, može, može, super je se ovo uklopilo, ljudi moji. Ma da, e sad treba se odavde izaći, ljudi. To je mali problem. Ljudi, opa, vezno kad ovo napravim, ocijenite od 1 do 10, jer jako od sam, 1 ja do 10. Sam se potrudio i mislim da izgleda lijepo. Ja, ljudi moji. Dobro. A koje ti vozilo praviš, da im reci? Buraz, reći ti, kod mene je kombi neki. E, taj neki fazon, brate, kod mene. Kombi? Da, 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 kombi, kombi, kombi. Brate, pa i kod mene kombi. Čuj, kod tebe kombi, Buraz. Halo! Pa, jel ti to? Halo, Buraz. Lažeš, 100%. Šta lažem? Majmine, da, mislim, znaš to je ko kombi, malo onako visok kombi, ali dobro. Pa, jo, brate, kod mene onaj kao, aj, vidit ćeš posle, ja vidit ću. Kad pobjedim, vidit ćeš, samo što, ovo je kod mene, ljudi moji, ovdje čak i dobro. Znači, malo je veće ovo ono, znači, bomba, ja sam iskreno zadovoljan. Neka, neka. Dobro, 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 treba mi sad, znači, da vidimo. I možda s ovim ja dodam, kao ovaj puzzle malo. Neka, neka, bomba. Ajde, tu. Dobro, dobro. Sad, ljudi moji, što se tiče ovih stvari, mislim, ono, realno, većin sam uradio perfektno. Tako da nije loše, ovo ćemo isto ovako nasredimo. Pa ja sam eto detalje neke sad, bukvalno sam završio sam. Da, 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 pa i ja sam poraz, ja sad ukrašavam, znaš. Isto, isto. Isto i ti, jel, to je to. Aaaa. To je to. I jel, stvarno, dosta ovi neki ovako detalj, malo ljudi daju promjene. Tako da to je bomba. E sad šta bi se realno moglo uzeti, znači uzet ćemo, ljudi moji, ovo. Sad ste da vidite, znači, ovaj rad čisto malo, ali da nije ona visoka trava. Znači idemo i tu, dobro. Dobro, Impe, jel to vrijeme, šta je to vrijeme prošlo, jel? Aaaa, bukvalno. Aaaa, buraz. Senado. Ne, šta? Dobro, dobro, iskreno nije loše, ljudi. E sad, Impe, čekaj sekund. Stan, samo sekund, buraz. Moraš dati još 20 sekundi mi daj, brate. Ne, gotovo, gotovo. 20 sekundi moraš mi daj. Moraš mi, halo, 20 sekundi. Ne, ne, ne. Buraz. Nemaš one, gotovo. Alo, pa, jel majke, aj dobro, ajde, ajde, evo, čekaj, evo, clear, dobro, eto me kod tebe, evo, aj, dobro, uuuu, buraz, vidi, vidi, a, šta, ovo je baš puno detalja, uuuu, buraz, iskro, uuuu, ovo, vidite, ljubo, ma, bomba, bo, al, brate, pa, majmune, pa ti iz mene kopiru, šta sam te, brate, pa ti iz mene iskopiru, međede, jedan, pa, kako sam ja tebi, pa, dođi vam, dođi vam, vidi, vidi ovu, vidi ovu, dođi vam! Ti s mene iskopirao, govede, jel? O, majmune, jedan isti! Buraz, jel ti sprdaš sa mnom? Daj, baš one... Buraz! Kako ti me nešto mračno... Ma, šuti mrak, ne vidi se magla ovo ono... Daj, baš one, majmune, jedan, šta se... Ti si mene iskopirao, Buraz! Ljudi, ja ne mogu da vjerujem! Tebe iskopirao! Pa kako ću ja gledat, Impe? Šone, ba, majmune, jedan, ja bukvalno iz glave radio svaki detalj... Svaki detalj, pa i ja sam isto iz glave! Ovo ti iz glave. Iz glave, majmune, pa nisam glup kao ti, konjino jedno. Što je? Vidi, ako smo već kupirao, zaboravio si dole dodati blatobrane, majmune jedan. Kak, blatobrane? Evo, dođi da vidiš koje je blatobrane. Gdje da vidim, gdje da vidim. Evo ovo je blatobrane. Ovo te je blatobrane, jel? Pa branik, branik, na to sam. Mhm, dobro, ma talentovan si ti. Buraz, slušaj, moram pokazat nešto, dođi vam. Gledaj ti, ovo, molim, samo boje promijenio, majmunadine, jedan majmunski. Buraz, a gledaj ovo, ovakvo čitovanje još vidio niz. Je spreman za ovo? Gledaj sad ovo. Vidj sad ovo, prvo, znači, gledaj. Hop. Halo! Hop, jaja! Dođi vam, Buraz, X3. Dođi vam, vidi ovo, vidi ovo, ovo tebi ti ne vidiš. Dođi vamo, majmune. Halo! Čekaj, ba, ovo, vidi, ma daj, da, pa zovi me, zovite me, ljudi moji profesionalac, pa, ej, a pošto, Buraz, potrudio sam se, pa normalno, pa normalno, pa to, pa dobro, ej, ali vidi, iskren da ti budem, jako je teško, Buraz, da se stigne, razumiješ, jer ti vam napraviš tri stvari, ja dok jednu iskopiram, ti već završio, razumiješ, pa dobro je, ali ti gledaš, ali dobro je ispalo, dobro je ispalo, dobro je ispalo, realno, to je to, ljudi moji, ništa, čestitajte mi dole u komentaru, bukvalno, vidi ovo, bukvalno sam ovdje ovako strušio, pa sam zoomirao ovo ono i čekaj, pa vidiš ko te nisam, a nisam mogo baš sve. A, jednom trenutku sam ja čuo zoom majmune jedan. Aha, pa vidiš, tu je to, Buraz. Realno tu je to, ljudi, dobro sam ovo pogodio. Nešto sam im pokušao da pogodim, tako da, u suštini, to je to, ljudi. E, greška. Šta je greška?
ovdje ide samo jedno kod mene, vidio a ne, si... A ne, vezi poraz, ne vezi. I unutra, greška, greška, a zna, vidimo, pa vidio sam sad, vidio sam sad. Ajde, ba, ovo se ne vozi, ovo stoji u mjestu i to ti je to. Uglavnom, braćo, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, posjetite mi to kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, poj.